Dobar dan, ja sam Seka, evo je ovdje moja drugarica Anja. Ćao. Nama je prošli svet propao, ali evo ja sam odlučila da napravimo novi. Mi ćemo sad da napravimo novi svet. Ovako, Anja, mi moramo da sakupimo ovo belo drveće. Znam, a hoćemo i crno? Pa samo belo. Da, crno ćemo za unutrašnjost, a belo ćemo za spoljašnjost. Aha, dobro, ajde da počnemo. Mislim, ajde ti počni. Pa dobro, ti ćeš neke delove igre igrati svakako. Znam ja da igram na kompjuteru. Da. Bila sam kod neke moje druge drugarice koja me naučila da igram. Evo, veoma smo brzi aplikacijama navodnici. Spori smo ko pušari. Evo ovako, mi imamo tamo krevet i radnu tablu da ne bi izgubili gde ćemo da pravimo kuću, tamo nam se najviše svidelo. Da, tamo nam je najbolji prostor, kako to da kažemo. Da. I ovo mora da bude jedna jako lepa kuća, dole će da bude od drveta, a gore od kamena. Ali ćemo napraviti daske od tog drveta ili neće? Daske, nebo šta. Zato što ovako, mislim, moraš duže da skupljaš. Znam. A ćemo i da napravimo jednu sekiru, ovo mnogo sporno ide. Pa napravit ćemo, evo idemo. Od drveta, drveta. Da. Uzet ćemo tamnije drvo za sekiru. Pa da. Ali sve jedno je. Dobro, ja bi tamnije da ne uništavamo mnogo svetlije da bi imali kada budem uništavali. Da, ali od tamnijeg ćemo samo parke da napravimo. Pod toga. Da. A, dobro, da. Zato nam više treba ovog svetlijeg. Da ne uništavamo. Parket ili ako želiš možemo napravimo i celu sredašnjost, ali mislim da bolje parket. Parket, samo parket. Mislim, malo ćemo duže morati da pešačimo da beli... vidiš, tamo imamo šumu ovdje. I sad možemo i nju da iskoristimo, to je još tamnije drvo. Da, ali... za neku dekoraciju. Ne, to tamnije drvo možemo za... Mislim sam da bela bude ovako, onako pa unutrašnjost tih zidova da bude popunjena time. Pa dobro, može. Sad da napravimo zajedno skirče. Ne kaže se sekirče, nismo mi seljaci. Hoćeš ljudi pomisli da smo seljaci. Ne. Dobro, onda sam te pogrešno shvatila. Ovako. Sad... Pa odgovori mi! Šta? Da. Da, dobro. Sve pitam onako. Znači... Namerno sam rekla, ne, ti ste čuli. Evo, ako sad ćemo da uđemo, da vidimo... Pa napravili ali ne, to moraš da praviš na radnoj tabli sve. Da. Idi na radnu tablu tamo. Radna tablice... A sad će ona da ima noge pa da došeta do nas, seko? Ne, ovo je ovdje. Pa rekla si dođi radna tablica. Ne, ovo sam radna tablica. Ja sam ti čula dođi radna tablica. Ne bi Seka bila tako luda, da poređamo. Dobro, vidjet ćemo posle kad budemo snimili da li si rekla radna tabla, da li si rekla dođi radna tablica ili si rekla dođi radna tablica ili dođi ili radna tablica. Vidjet ćemo. Kada budemo snimili. Vidjet ćemo. I ja ću biti u pravu. Zato što sam ja uvijek u pravu. Ako ti to nisi znala, onda ću ja da budem tužna. Šalim se, neću. Ajde, skupili prvi. Ne, šta ćeš to? Seka voli da se izmotala. Seka, zna si. Pa šta ćeš to da... Seko, skupi sve to ujedno. Pa volim. Koliko potrebno za sekiru? Znam, Seko, koliko je 9 plus 5, ajde. 9 plus 5? Ajde, reci. 14. Polako. Pa ja sam se kupila 14. Pa da. Zato što ovdje je bilo 9, a ovdje 5 i onda sam tela... Ali ja kad sam kliknula, kad sam uzela 14, nisam... Pa sve napravi, sve. Ja, brate mili, ja sam rekla da si skupi jaja. A sve je kupi stikret. Evo ga!
Sve da uzme. Da. Ta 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 ta. Daj meni se malo da napravim ja. Molim te. Sekiru? Da, molim te. Dobro, evo ti. Ja imam pojma da igram. Imaš pojma, Mati. Imaš pojma ti koliko imam i ja. Jao, što si pojmovna. Pa vidiš, napravit ćeš dugme samo. Hoćeš da ti razdelim. Kako si razdelim? Samo reći. Pa gledaj, klikneš na levi klik. Kad hoćeš da kupiš, klikneš na srednji klik. Kad hoćeš da kupiš, klikneš na srednji. Srednji, dobro. Samo jednom klikneš kad hoćeš na levi. Čekaj. Ovako si. Idem ovako. Da razdelim. Kako je razdelim? Na taj. Čekaj. Pa kako? Gledaj, Kako si da vidi ovako, vidiš, uzmeš. Prvo desni klik. Na desni. Na desni. Niko? Šta ti radiš? Na desni klik. Napravim samo štapić, ja ću dalje. Jel, nešto neću. Vidi, kako da dođem do Ne, štapića? ne, samo gore jedno stavi. Ne. Ja ću, glupa si. Pa ne znaš, ti ne znaš kako se razdeljuje. Kako ti da napraviš? Uzmi ako hoćeš sve. Ne, to. Samo ti 3 treba, 2 treba. 8. Mislim, 2 puta si uzela. 2. Viš kako sam pala. I sada tu trebaš da postaviš. Ja sam, molim te, rekao si mi da ću ja da napravim. Aj, molim te. Ne. A dobro je. Ne, to nije. Izvini. Joj. A nije li ja? I ovdje. I ovdje jedna. Crvena sekirče, ja sam mislim. Vrati se ove stvari dole. Čekaj. Sada ja ću nekako. Ajde. Da ne muči se. Evo ovo tu i štapiće ću da stavim. Samo izađi iz toga, molim te. Jo, brate. Izađi iz toga. A sad ću, brate, milim. Ej, dok će taj video da traje? Pa jedno... Koliko? Dugo. Pa dugo. Neće kratko trajati. Trajete sam rekla. Neće kratko trajati. Dobro, jađi sada! Pojedi malo mesa. Joj. Butkice ti spadaju. Trebaš da trčiš. Butkice mi spadaju, daću ja tebi butkice. Ja sam aktualna žena. Bože, sve kuki si ti tebi. Što? Da. Ja čekaj. Ja, ubi kokošku. Zašto? Zato što ja Samo želim da da piješ. pijem. Zašto? Želim da... Otvarila sam. Joj, znači, nevjerovatno šta je. Kako glupo. Cijepaj se crti. Ma nije namera. Malo pa šta je Ma namera to radi bi igrao više. Da, nemoj mi tako! Čovjek gledaju Đukovića dok mi ovdje radimo, pa to je... Đokovića. Đukovića. Vojde. Ljudi me negdje ljube, vidiš. Nevjerovatno. Đuković je vrag svijeta. Da, ali Đuković promašio gol, brate. Ovi delo se... Kakav gol! Ma, vaćemo. Ajde, dobro. Nema veze. To nije fudbal, seko. Dobro, ja više pratim fudbal, tako da govorim za sve gde je Ćao. gol. Ćao, Leslie. Ćao. Čovjek treba da bude tiho. Da, čutite, uvide ovi Đukoviću. Greška. Ne, pala na moć, šta ćemo sad? Vratit ćemo se. Čuš ima čujem zvuk? Jesi čula? Pa tako su inače noćni zvuči. Tako su inače noćni zvuči. A jel ima neka endermena? Normalno! Dobro, spavaj! Kako ne mogu, vidiš? Kapiraš, ženo? Ja nisam žena. Nego šta si? Muškarac? Ne, devojčica. Pa, to ti isto kao žena, draga moja.
Pa nije. Ljubite baba. Vidi, šta je to? Nemam pojma. Bešmarh. Neko će me lupiti bešmarh. Šamar. sad, idi na radnu tablu. Ede na radnu tablu. Napravi od ove breze. Breze. Od ovog beljeg drveta, kako kažem. Napravi padaske. Pa to su mogli bez ove table. Pa znam da jesi. Ja mislim da mi smo imamo na iPadu. To bi bilo prosto neomoguće, zato što ja Znam. Ali glupo je snimati na iPadu. Ali tako. Ali nije mnogo. Ona, malo je puklja. Pa jeste. Seko, koliko ja sam plus 8? Jao, što si lasla na 16. Je. Šta je? Piš. Krećemo. Da počnemo već da zaokružujem putu, sigurno si? Pa, ali nemoj na ovom brdašcu, malo ne. Sklonit ću brdarstvo. 2 dana će ti trebati, barem napravi lopatu. A brate, Mili napravi ovo. Moram da trčim da napravim lopatu. Ajmo! Malo sam se ugojila. Malo sporije trčim. Evo ga, došli smo do drveta. Koliko je trebala drveta za lopatu? Pa mogla si od ovoga napraviš. Od čega ovoga? Ovoga što imaš. Od kog drveta što imaš? Ide seka. Kako si? Glupa seko. Hoćemo da završimo taj snimak ili pošto će se penja posle 15 godina na YouTube. A? Pa, još malo. Ajde, dobro. Ovako, nastavit će se. Uzmite epizodu broj 4 i vidjet ćete nastavak. Prekini se da ovo pa nam pusti novi snimak. Važi? Čekaj, šta? Što se dešava?